Pred nama je novi Vasarely, kako kažu čuveni likovni kritičari. Obiše je jedan od vrlo neuobičajenih umetnika. On nije zaljubljenik svoje umetnosti, on je zarobljenik. Ljudi koji imaju savest nisu mirni, nego se stalno preispituju gde sam pogrešio, da li sam pogrešio, ili je to priroda savesti. Znate šta? Čovek najviše želi ne samo istinu, nego uvek malo više od istine. To je ljudski. Zato postoje bogovi, zato postoji mit, zato postoji umetnost. I onda se uđe u taj film, onda uđeš kroz u taj film i idemo da to napravimo da bude super. I biće super.